4, 3, 2, 1. Za 500 godina nad nama ovde. Pa nije, znaš šta, znaš kako je Turska propala? Turska je propala tako što su krajem 19. veka se pojavili takozvani mlado Turci. Razumeš, koji su bili moderni Evropljani. I znaš kako su, kako su zapadni kriminalci napravili ovu modernu Tursku? Našli su jednog našeg čoveka, njegovi preci su prešli u islam, on je iz jednog mesta u staroj Srbiji, koji se zove Svetigrad, pa su mu Turci promenili ime u Kodžadžik, tako se danas zove, Kodžadžik, to je u današnjoj Makedoniji. I taj potomak islamiziranih Srba, on se zvao Kemal Ataturk. On je osnivač moderne Turske. I to je bio jedan kurvar, jedna bitanga, evo kultista, on se mrkao tamo u Engleskoj, tamo su oni na britanskom dvoru, s onim prostitutkama, znači bio satanista u full, ateista, I oni su njega iskoristili da od Turske naprave sekularnu državu. To nije islamska država kao što je nekada bila, zasnovana na islamu, nego sekularna država. Oni su njima promenili pismo. Turci su nekad pisali arapskim pismom, oni pišu sad latinicu. Imaju kako ti kad dođeš u Tursku, brate, to ti je, znaš kakav je Turska, to, da ne znaš da si u Tursku, da nema onih starih džamija i poneka pokrivena žena, razumeš, ti bi mislio si u Americi. Bio sam pre nedelju dana. Si bio? Da. To ti je ko Amerika. Da. Znaš kakvi su Turci? Nisu baš kovi zapadnjaci, ali, brate, ja bio u nekom hotelu, imao 50 kanala. Ja kad sam bio, to je bilo 2000... To je bilo predno 20 godina. Možda 18. Što ja volim ovu orientalnu muziku, viju, razumeš, uzo ja menjam kanale, brate. Turci pevaju heavy metal, da ti me zafrkavaš, brate. Ja okrenem sledeći spot, neka polugola peva na turskom, neka ljubavna pesma. Posle sam ja čuo ove turske serije, razumeš, nije to ko ove američke. Ali, brate, znaš šta su Turci nekad bili, znaš šta je islam, razumeš, da ti dođeš u Saudijsku Arabiju. Znaš kakav je tamo red, kakav je tamo, razumeš, to je potpuno druga priča. Turska, to ti je, mislim, i Turska je top, kakvi su ovo iz zapada, ovo Evropska unija, to je Sodom i Gomor. U Turskoj se još sačuvala tradicija, nije to, ali daleko je to. I ti tu vidiš kako je Turska propala. Došli ovi liberali, mladoturci, i našli ovog polupanca Kemala Ataturka i naprave, razumeš, sekularnu državu. Mislim, to je cirkus, razumeš. Mislim, opet kažem, Turska je mnogo ozbiljnija država nego bilo koja Evropska unija. Zato ni nju neće ni da prime u Evropsku uniju. Turska je, ali nije Turska to što je nekad bila. Znači, Saudijska Arabija ti je ozbiljna priča. To je ozbiljna priča. A misliš da idu ka tome da će sve to da unište? Pa znaš šta, oni idu na to da će sve da unište, razumeš, to je ono što se danas dešava, ja to zovem satanistička žurka. Znači, satanistička žurka, kidaju sve, kontrolišu. A jel mu dolazi kraj?